Jadranka Petrović, intuitivni life coach, motivator, javni govornik. Prije 2,5 godine se vratila u Srbiju nakon gotovo decenije života u inostranstvu u želji da sve naučeno i proživljeno podijeli sa ljudima sa Balkana. Želja joj je učiti ljude jedinstvu i iscjenjenju svih boli koje naši prostori nose i životu koji u svakom danu za bazu ima duševni mir, ljubav, razumijevanje. Piše i svoju prvu knjigu. Dobar dan, dragi ljudi, dobar dan, draga familijo. Ja sam u osnovnoj školi učila jednu pesmicu od Vladislava Petkovića Disa i zove se Među svojima. Neću vam je sada govoriti, ali hoću da vam kažem da se ja trenutno zaista tako osjećam i da se nadam da će se svi ljudi koji dođu sljedeće godine na festivalu koji napravimo osjećati među svojima, jer nam je svima to zaista bitno. Ja sam 3 puta morala da pobedim gotovo sigurnu smrt da bih danas bila ovo ko jesam. Kada je sa mnom ostala trudna, moje pokojne mami su našli rak na mozgu. I svi tadašnji lekari na VMA, kliničkom centru i neki lekari koji su dolazili iz Zagreba da joj pomognu, rekli su da će plod sigurno biti mrtav, da plod mora da se abortira ukoliko postoji minimalna šansa da ona ostane živa. Kako je moj Dušan lepo rekao, konačno mi se rodila ćerka i moja mama imala taj osjećaj, ona je ceo život željela ćerku. Hvala ti. I ona je rekla, potpisala je tamo tonu nekih papira i rekla je ja na rizik sopstvenog života želim da rodim ovo dete. Kada su je primili nakon 9. meseca, kada je rak već metastazirao po celom telu, očekivali su da će da izvede mrtav plod, ali ja sam se rodila potpuno zdravo dete, samo jako malo. Evo je moja mama kao podrška. Predivno, hvala ti, predivno. I moj tata zna da kaže, bila sam veličine pivske flaše. Ti slobodno budi tu sa mnom. Moja mama je nakon toga bila ponovo živa, istina invalid, ali uprkos svim prognozama, ostala je gotovo 11 godina živa i nekako je sa razvojem situacije, uprkos svim ratovima i nemaštini, čak i poboljšavala svoje zdravstveno stanje i onda je, nažalost, 2000. preminula nakon bombardovanja i ogromnog, ogromnog emocionalnog stresa. Sa 14 godina operišem skoliozu, to je jedno stanje kičme gde vam se kičmeni stub krivi u obliku latiničnog slova S, i na operaciju doživljavam kliničku smrt. Ono što ja nazivam dušom, dakle, ono ne fizičko, izašlo je iz moga tela i ja sam gledala sa leve strane operacione sale svoje nepomično telo. Operacija je prošla odlično i svi moji vitalni signali su u stvari bili dobri, ali oni mene nisu mogli da probude. Dakle, desila se neka diskonekcija moje duše od moga tela i sećam se da sam osjetila neku, dakle ja nisam otišla, nisam prešla, osjetila sam neku veliku svetlost koja je bila jako topla i pozivajuća, ali sam gledala svoje telo, sećam se faca svojih lekara s kojima sam i dan danas u kontaktu, koji su tako preplašeni i rekli ne reaguje i sad možda imate iskustvo ili ste možda gledali u filmovima da se uvek prvo bockaju stopala da se vide da li je motorička radnja kada je kičma u pitanju zbog nerava funkcionalna. Moje motorika nije bila funkcionalna. U jednom trenutku moje fizičko telo počinje da se guši i oni mi kidaju sve one veštački dovod veštačkog kiseonika i ja osjećam od strane fizičkog tela poziv vrati se kući. I tačno se sećam kada sam radila na isceljenju svih tih trauma, jer su za čoveka u meni bile izuzetno traumatične, tačno se osjećam tog poziva i tog usisavanja nazad u svoje fizičko telo. A pre 8 godina, nakon raznog iskustva u inostranstvu i svih trauma onako skupljenih zajedno, krenula sam na most da se istog skočim, jer sam osjećala da sve ovo više zaista nema smisla i da ja ne želim da budem tu. Hvala univerzumu i verujem mojoj mami, to se nije desilo. I sećam se povratka kući te večeri da sam pitala sebe, dobro, zašto ti više ne želiš da živiš? I dobila sam iznenađujući odgovor. Odgovor je bio, ja stvari želim da živim i baš zbog toga što toliko želim da živim, ja želim da živim bolje. I potrebno mi je da nađem način kako da živim bolje. 8 godina kasnije... 20.000 ljudi prati moj put svakodnevno, 7.000 ljudi je bilo na mojim edukacijama. Svoju karijeru sam počela u Švedskoj, gde sam napisala jedan kurs mentalnog zdravlja i ličnog razvoja koji je prvobitno trebao da bude za seniore, penzionere. Ako ste nekada bili ili imate nekog u Skandinaviji, verovatno znate da je njima
malo drugačiji mentalitet, malo drugačiji način života i stari i bolesni ljudi žive dosta usamljeno i nemaju preveliko kontakta sa svojim porodicama i nekako sam osjećala potrebu da probam da nešto promenim po tom pitanju. Međutim, univerzitet na kom sam tada učila švedski jezik je to prepoznao i finansirao je taj projekat, ali da bude za izbeglice i strance u Švedskoj u tom trenutku. Dakle, to je 2017-18. kada je onako bila poprilično teška za mnoge ljude koji su se doseljavali u Skandinaviju. I pored toga što imam diplomu pravnog fakulteta i mnogo nekih formalnih i neformalnih diploma, to je bio prvi put, taj kurs je trajao 8 nedelja i prvi put nakon te prve radionice ja osjećam, ja sam u nečemu dobra. Kada sam čula razgovore ljudi sa nama, neki feedback i ispovesti ljudi nakon te prve radionice, baš ovo, ja sam kući, ja sam među svojima, ja se ovde osjećam viđeno, cenjeno, neko me razume, a vidimo se prvi put. Ja sam u stvari shvatila zašto sve ovo i da sam zaista za to nekako, usuđujem se da kažem, rođena. Da je moja mama znala šta radi definitivno. I neke stvari kojima se ja bavim jesu isceljenje lične traume, isceljenje unutrašnjeg deteta. Radim sa jako mnogo žena koje su bolovale od raka i leukemije. I kako sam sama proživjela sve to sa svojom kičmom, potpuno mi je jasno koliko je naš organizam fascinantna mašinerija ljubavi i koliko je u stvari sposoban da prevaziđe jako, jako mnogo nedaća i problema i koliko smo zaista fizički ljudi od krvi i mesa premoćni. Druga stvar koju učim ili pokušavam zajedno da učim sa svojim ljudima jeste jednostavnost čoveka. Ja sam neko ko se vrlo zalaže za onog malog čoveka, little man, i ja sam neko ko, zato sam dosta malo i stavila u toj, ajde kažem, mini biografiji, ja sam neko ko, skoro sam u sesiji sa jednom dragom klijentkinjom došla do jednog super termina i pozivam vas da ga i sami istražite šta za vas može da znači. Veličanstvena jednostavnost. I svi jurimo za više novca, boljom odećom, više diploma, svim nekim spoljnim, jel te, validacijama da smo dobri, ali u stvari kada zatvorimo oči, to može da bude kroz meditaciju, kroz molitvu, kroz sekund pre nego što zaspimo ili pre nego što naši moždani talasi budu potpuno budni ujutru. Samo probajte da uzmete taj sekund za sebe i probajte da razmislite o ovoj sintagmi veličanstvena jednostavnost, jer tu je u stvari naša apsolutno najveća moć. Evo, za kraj želim također da pomenem Made Divine Awakening Festival Nadi Bojani, čiji sam facilitator od prošle godine, i za mene kao ženu koja je odrasla bez majke, devojčicu koja nisam, život je tako hteo, nisam imala neku blisku konekciju sa tetkom, strinom, nekom komšinicom koja je žena, nisam nikako imala od koje žene da naučim šta u stvari žena znači biti, a svi to znamo, jako mnogo vas je to jako lepo reklo, da je bilo teško biti žena na Balkanu i u biznisu i u nauci i u bilo čemu. Meni je bilo jako teško biti mlada devojka i žena na Balkanu i meni je učenje na tom festivalu izuzetno mnogo pomoglo da se zapitam ko sam i da se zapitam šta u stvari znači nositi žensko telo kroz život u 21. veku. Tako da evo, završit ću sa ovim i u stvari hoću da kažem još nešto ako imam vremena. Odlično, dovoljno. Semir je juče rekao mnogo divnih stvari koje su moje apsolutne istine i hvala vam na tome, ali jedna je meni ostala jako važna, lično. Pričali ste o socijalnoj distanci, koja u stvari nije socijalna distanca, nego je fizička distanca, i o tom momentu gde nas kroz jako manipulativne momente uče da smo jedni drugima neprijatelji i isto tako nas uče da nam je priroda neprijatelj. Ono što sam ja spoznala kroz svoj život i što pokušavam da učim svoje ljude je da smo svi mi jedni drugim u stvari pomagači, ko-kreatori, i pre 3 meseca sprovela sam jedan socijalni eksperiment u Novom Sadu sa svojim jednim prijateljem i kolegom. Stali smo u centar Novog Sada, raširenih ruku, delili smo slatkiše i imali smo jedan transparent koji kaže: ako ti je potreban, zagrljaj, tu sam. Dragi ljudi, hvala.
Hvala. Ovo su stvarno momenti zlata iz života vredni. Mnogo hvala. Stotine i stotine, može čak i hiljade ljudi, mi nismo brojali jer ja nešto ne volim se bavim brojkama, je stajalo u redu po suncu na 30 stepeni da nas zagrli. Mladi, stari, bake, deke, pričali su nam odakle su, bile su dve, tri škole, ekskurzije iz Zagreba i Sarajeva, deca, mala deca su stajala jedno po jedno u redu da uzmu bombonu, krem bananicu da uzmu zagrljaj. Preko 600.000 ljudi je pogledalo taj video na mom Instagram profilu i tražilo nam je: dođite da spavate kod nas, mi ćemo da vam obezbedimo prevoz, ajmo da grlimo ljude po ulicama. Tako da, kogod bude želeo zagrljaj od mene u bilo kom trenutku, tu sam da se grlimo. Hvala, živeli!